Mene dobro jutro, pozdrav tebi, dežavnoj ekipi televizije Pirot i naravno našim gledalcima. Sa nama je Sreten Savov, koordinator štaba za rane situacije, ali i gradski većnik koji je zadužen za, da kažemo, za komunalno neki način infrastrukturu u našem gradu. Mi smo 5. jula bili na lokaciji Rogoz, kanal Rogoz, tamo smo izveštavali o radovima koji su u toku. Danas u jutarnjem programu nastavljamo priču, dakle, o uređenju kanala i pritoka u Pirotu, sve u cilju preventive da se spreče potencijalne mogućnosti poplava. Želimo dobro jutro našem sagovorniku. Dobro jutro. Prošli put smo pričali o kanalu Rogoz, naša kamera je zabeležila radove, zaista to lepo izgleda. Evo sad se nalazimo ovdje na ušću kanala Rogoz, Rasničke reke koji čine Bistricu, ili tako? Bistricu, jeste. Dakle, kakvi su, dakle, planovi vezano za ostale kanale u našem gradu? Mi planiramo redovno održavanje kao i svake godine. Ove godine je u planu da se reka Bistrica uredi negde 300 metara od uliva u reku Nišavu, dakle jedno kilometar odavde. Od uliva 300 metara uzvodno, onda Kosturska reka baš ovde ispod nadvožnjaka autoputa, koja je bila veoma rizična početkom ove godine. Jedan deo Kavaka, to je tamo kod mesne zajednice Nova Mala, i Poljska Rožana, koja sa kojom je tokom padavina bilo velikih problema u tom naseljenom mestu. Treba urediti kanal koji možda nije uređivan 40-50 godina i to treba srediti da bi se voda odlivala u reku Nišavu. To će da finansira sve gradske uprave iz budžeta grada, ili tako? Da, sa pozicije štaba za vanredne situacije redovna aktivnost, redovno održavanje košta oko 2 miliona i 850 hiljada, toliko je planirano za ovu godinu, ali, znači, pored navedenog, prošli put smo pomenuli da i Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima ulaže sredstva za uređenje onog kanala koji smo imali prilike da vidimo. Lokalna samouprava radi projekte, imamo nalog za izradu projekta za uređenje čitavog vodotoka kanala Rogoz, Ušća i Bistrice, kao i uređenje dva mosta koji imaju malu propusnu moć, tako da narednih godina očekujemo da se to sve uredi na onaj način kamenom obloženo kao što je to. To sam te upravo da pitam, da li će tako ceo kanal Rogoz da izgleda do ovde, do ove lokacije? I do ove lokacije, ali i nadalje. Mada imamo obložen jedan deo reke Bistrice od uliva u Nišavu, pa uzvodno možda do 500 metara, nameravamo tako, jer se time daleko, daleko puno povećava protok, kapacitet protoka same reke, daleko se smanjuje rizik od poplava, kao i redovno održavanje. Posle se troši manje novca za redovno održavanje, što se dugoročno isplati po više osnova. Međutim, bili smo svedoci ranijih godina, upravo kad govorimo o mogućnostima eventualne poplave, da su mnogi od kanala i vodotokova bili svojevrsne mini deponije. To je ta famozna priča o našoj savesti. Ja sam lično video na nekoliko lokacija u kanalu Rogoz kompletni namešte, drva i ostalo smeće. Više puta utičem, evo, i uz pomoć medija, i vi često taj problem potencirate, što je od posebne važnosti, naravno, za održavanje samih kanala i sprečavanje poplava. Mi možemo da radimo i uradimo puno toga, ali se efekat umanjuje time što će neko nesavesno da odlaže otpadni materijal u sami kanal. Dakle, mi možemo sve da uredimo, da sredimo, ali je sve to bez nekog smisla ako se to ne uredi kako treba. Ja sam pominjao Kostursku reku, evo, znači onaj deo koji prolazi kroz naseljeno mesto. Govorio sam građanima, pošto mašina tamo nema pristup, da se nekako organizuju putem Centra za socijalni rad ili javnih radova, da se barem ono drveće, šiblje, granje koliko toliko uredi, da ne bi bilo izlivanje kao što je bilo početkom godine, ali još uvek efekata nema. Eto, neka bude ovo naš apel. Samo da zakružimo priču vezanu za kanale. Koliko će, dakle, biti para izdvojeno iz budžeta za te poslove i šta možemo da najavimo kao, da kažemo, neki prvi radovi konkretni? Prvi radovi će biti krajem leta. Pominjao sam već koji će biti, dakle, Bistrica, Kosurska reka, deo Kavaka i Poljska Rožana, dakle, to je ono što se redovno održava. Tu pomaže i Srbija vode, javno preduzeće koje održava deo kanala, kao što je Gradašnička reka, i kod Rasnice
uređenje jedne deonice, moram to da obiđem da vidim, rekli su da su bili tamo, otiću da vidim šta su uradili. Idemo zajedno? Idemo zajedno, baš me zanima šta su uradili, a mislim da i javno zanima da vidimo šta je bilo tamo. Pomenuli ste Gadaršničku reku, videli smo neke radovi su u toku, vidim čišćenje korita tu blizu malog mosta. To je od železničkog mosta, pored takozvanog buvljaka do Tijabarskog groblja. Znači, ta deonica se čisti, hvala im što to rade, mislim da treba još da završe ako već nisu to priveli kraju, samo što apelujemo da se uvek sinhronizujemo i da znamo šta zajedno radimo. Mi smo planirali da ove godine zajedno radimo Bistricu do ovog dela gde je stočar, to je negde oko 500 metara, dakle podelili bismo posao, međutim rekli su da za to nemaju para, da bi nakon desetak dana krenuli da rade Gradašničku reku. Dobro, bolje išta nego ništa, je li tako? Bolje išta nego ništa, hvala im što rade to, ali nije loše da se sinhronizujemo malo bolje. I samo još jedno pitanje, neki konkretni radovi u nekim od pirotskih sela? Pomenuo sam Poljsku Ružanu dakle, to je to što se tiče ove godine, ali kada krenemo sa uređivanjem ovih gradskih deonica, onda ćemo imati sve manje posla u gradu, a radit ćemo sve više po selima. Problematična je Dojkinačka reka, problematična je reka u selu Izvor i na još nekim, možda u Rasnici, vidit ćemo šta je uradila Srbija vode. Dakle, polako ćemo se dislocirati iz grada i ići ka selima gde takođe postoje kritična mesta gde smo imali prilike da intervenišemo minulih godina. Hvala za gostovanje u našem programu, to su neke nove teme za neka nova uključenja, mi ćemo naravno sa vama biti u koordinaciji i o tom izveštavati naše gledalce. Vanja, eto, čuli smo gradskog većnika Svetena Sava koji je zaista uvek sa nama na licu mesta i uvek ima prave informacije za naše gledalce.